danas u praktičnoj ženi. Međunarodni je dan osoba sa invaliditetom. U gostima nam je Arsen koji je ostao bez noge, ali ne i bez volje za životom. Pokazat će nam i recept za božićni desert sa čokoladom, voćem i piškotama. Nije da smo slatkorečive, ali kada su kolači u pitanju, onda puta 10. Puta 10, ja. Nikad ukusniju čorbu od kukuruza i šargarepe i humus od pasulja spremamo po instrukcijama koje nam stižu iz Beča. Jao, kako dobra ideja. Nova godina nam uskoro stiže. Kitimo studiju u skladu sa predprazničnim raspoloženjem. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.